Legalizuje se marihuana krajem avgusta. Interesuje nas da li je to po vama pametan potez ili nije. Pa mislim da jeste. Sve što nije legalizovano, onda još gore ide u kriminal. Koristi se pa se koristi. Šta je to? Marihuana se legalizuje. Pa to je super. Mi imamo toga i bez trafika. Nemam ništa protiv toga. Krajem avgusta se legalizuje marihuana, te će se naći u slobodnoj prodaji na svim trafikama. Samo na svim... Meni već kosa ide gore na reč marihuana, to je za mene katastrofa. Uh-huh. Omladinu katastrofa, bilo šta. Znači, vaše rješenje je da se legalizuje i da ko hoće koristi? Ko hoće da koristi, ko neće, ne mora. To svaka druga kuća prodaje, samo fika. I šta s tim? Ja sam protivnik pušenja, uh-huh. Obični cigara, a ne samo bilo kakve droge i to. Niste, deco, ni svesni šta vas u stare dane čeka. Da. Molim vas, nemojte to raditi. Eto, kad vas apeluje starica od 70 godina. Ne volim da osuđujem ljude, tako da ako nekom je to lepo... Neko uživa? Da. Au, to nije nikako ispravno. Nikako? Nikako nije dobro. Loše će da utiče na ljude. Nemojte pušiti droge. Kakve droge? Nemojte pušiti ništa, ne droge što se tiče mene. Trafik ima sad, pa to bruka i sramota. Pa to treba pozatvarati te što prodaju. Ko je to rekao da se legalizuje? A tako stiglo uredba zakona, sad ćemo vidjeti. Koja je to luda glava tako smisla da se treba legalizovati? Van svake pameti. Ništa, da vas pitam kratko, dolazi krajem avgusta legalizacija marihuane i znaći se u slobodnoj prodaji u svim trafikama. Možete li vam kratko odgovoriti koji je vaš stav o tome?